Rizici na prelazima preko pruge. Prelazak pešaka, biciklista i motornih vozila preko železničkih pruga može da stvori čitav niz rizika i opasnosti. Najveći broj nesreća na prelazima puta preko pruge nastaje zbog nepažnje, nepoštovanja propisa ili usled neprimerenog ponašanja učesnika u saobraćaju. Iako je broj nezgoda na pružnim prelazima u regionu u opadanju, on je i dalje iznad evropskog proseka. Zato je važno da podignemo svest onih koji se mogu naći u situaciji koja može ugroziti zdravlje i prouzrokovati materijalnu štetu. Bezbednost je povezana sa saobraćajnom kulturom svih učesnika u saobraćaju. Neodgovorni vozači i pešaci prelaze prugu na neobeleženim prelazima, zaobilaze rampe, ignorišu signalizaciju ili razgovaraju mobilnim telefonom. Time oni krše zakonske propise i doprinose nezgodama koje mogu imati fatalan ishod. Poštujte saobraćajnu signalizaciju i kada naiđete na prugu, zaustavite se, pogledajte da li nailazi voz i tek onda je pređite. Nećete uvek imati pruženu drugu šansu, jer tanka je linija.